Ćao. Jutros sam, dok sam pila kafu koja je trajala možda do 2 sata, dobila 3 poruke na Facebooku koje su bile gotovo istog sadržaja i onda sam ukapirala da je možda potrebno ipak da snimim video, jel, na ovu temu, da ne bih odgovarala na ta pitanja ako sam, jel, odgovorila, a u pitanju je to kako ja negujem svoje nokte. Stvarno od vas stalno dobijam pohvale i hvala vam puno na tome, jer je meni zaista važno da moji nokti izgledaju lepo i uredno. I stvarno sam od tih žena koje, meni, ako se malo zakine nokat, ja ceo dan to krijem i imam utisak da to svi vide. I prosto ne mogu, svašta drugo mogu da podnesem, ali ne mogu iskrzane nokte. E sad, odakle bih počela? Što se tiče dužine, ovo što sad vidite, to su moji najduži nokti. Ja nikad preko toga ne pustim i ovaj lakat skinem, odnosno ušišati onako do korena. Prosto ne mislim da mojim šakama lepo stoje dugački nokti, niti se ja dobro s tim snalazim, grebem se, lomim ih i slično. Dakle, ili su potpuno, jel, kratki, ili ovako, to je bukvalno možda milimetar preko. Znači, jedva se vidi kad se pogleda sa druge strane. Moji nokti prirodno ne mogu da se baš pohvale nekim kvalitetom. Dosta su slabi, lome se, onako, možete ovako da pritisnete i da savijete nokat koliko je krh. I ako, ne daj Bože, nemam lak na noktima, u roku od 2 sata je neki slomljen, to je sigurno. Tako da meni lak, između ostalog, pored toga što mi čine mi lepe budu ruke, služi i tome da mi zaštiti nokte, jel, da se ne lome. E sad, opet se zadihala, to je ta žena. Postajem jako vruće kad snimamo od ovog svetla. Morat ću da probam da snimim s klimom, ne znam da li će smetati, da li će se čuti, probat ćemo. Elem, kada je nega ruku u pitanju, odnosno higijena, o tome sam vam već pričala, ali ja to mogu da kažem da i dalje radim potpuno isto. Ove dve stvari su meni spas u zadnji čas, već nekih, pa skoro godinu dana prošlog leta sam ih kupila. Umeđu vremenu mi je Laki doneo dopunu iz Crne Gore. U pitanju je Freeman, ali ova proizvoda kod nas više nema. Distributeri za Srbiju su mi dali informaciju da je ovaj proizvod povučen iz proizvodnje, prosto se nije dobro prodavao i da ga više zato nema kod nas. Doduše, u Crnoj Gori još uvek ima, pretpostavljam da su to neke zalihe, a najviše bih volela da distributeri imaju pogrešnu informaciju, da to u stvari nije povučeno, jer su zaista sjajni proizvodi. Prva stvar je krema za ruke. Znate da Freemanovi proizvodi koštaju po nekoliko eura, zaista su pristupačni. Krema ima 125 ml, takođe i peeling. Sad ću vam pokazati, mada to sam vam već negde slikala. Jako je gusta, bukvalno je kao pasta za zube kada je istisnete, ali se jako lepo razmazuje i lepo se upija, nije previše masna. Iako ja ne mažem ovako u toku dana, ja je uglavnom mažem pred spavanje, zato što mislim da ta dijel najviše ima prostora da nešto radi. I druga stvar, ja sam od onih žena koja namažu nokti i odmah mi se ide u WC, tako je ista stvar kad namažem kremu, nešto mi trebaju ruke, koje nisu masne, a one su masne i doviđenja, prijetno. Druga stvar, znači to mažem, ajde, ne mogu da slažem, trudim se da namažem svako veče, nije baš uvek. I ovaj, znači, peeling za ruke i za zanoktice, fenomenalno miriše. Možete nakvasiti ruke, ne morate, važno je da skinete lak koji imate, zato što mislim ništa nećete uraditi, odnosno ostaće prosto stvari koje treba da se očiste ako ste imali lak ispod toga. Evo, on izgleda ovako. Dosta je, vidite, dosta je gust, tako da u zavisnosti od toga koliko vam je osjetljiva koža, odnosno koliko imate potrebu za pilingovanjem, toliko ćete ga razvodniti, jel, pre nego što krenete da pilingujete. Ja to ovako kako je, eventualno samo malo nakvasim, prosto se malo sjedini da mi ne beži taj šećer. Šećer je definitivno. Da, nema greške. I rekla sam vam u onom videu od juče, jel, da možete napraviti peeling i sami, zaista nema potrebe da kupujete, pogotovo kao konkretno peeling za ruke. Ja sam ga kupila da probam, pa se zaljubila, pa se zveznala, ali možete ga napraviti sami, dakle od bilo kog ulja, kokosovo, bademovo, maslinovo, nije važno, i šećer, i možete super da se ispilingujete. I ja zaista peelingujem, znači, kao da perem ruke, s tim što gledam da svaki ovaj, jel, zglob i svaki zanokticu posebno lepo istrljam, da skinem sve što je viška. To radim otprilike jednom nedeljno ili svako drugo, eventualno treće skidanje laka. Tako nekako gledam da to uglavim. I ukoliko je moguće, ne lakiram nokte odmah, već idem u krevet sa ovom kremicom
pa ih lakiram tek sutradan. Zato što prosto mislim da im nekad treba dati vazduha da oni malo da udahnu. I drugo što mislim da ako bih stalno skini namaže, mislim da bih prosto udavila i nokat i zanoktice, da im nekada treba, jel, prosto veća količina kreme koju će imati prostora da upiju. E sad, šta još imamo tako tih zezalica? Ovo ne znam šta, ne mogu da vam ovo preporučim zato što u pitanju je Oriflame Nail Food. Ja ovo imam stvarno dugo, međutim nikad nisam izdržala ga koristim duže od par dana za redom, zaboravim. Prosto stojim i tamo u dnevnoj sobi i zaboravim. E sad sam ponovo krenula da ga koristim i posljednje 2-3 dana su mi jako suve zanoktice i uopšte nisam sigurna da li bi to možda moglo biti od ovoga, tako da eto, ako ustanovim, javiću vam, pokušat ću još neki dan da ga mackam, ali bojim se da bi ovo moglo biti jer je to jedino što sam promenila ovih dana. I druga stvar, ovo imam stalno pored kreveta, to je onaj Oriflame, kako se zove, Tender Care. On je kao univerzalni balzam. Ovo je predivan sa miriš na višnju. Mislim da nema razlike među tim tender kerovima. Ima nekoliko varijanti, mislim da je razlika samo u mirisu. Ja sam baš sad završila, odnosno ispraznila onaj kao klasični, ali ovaj mi se mnogo više sviđa. I on mi je pored kreveta i on mi je to tako kad imam živaca da trackam za noktice, usta, laktove, sve to gde je, jel, puca na sve strane. E sad, ovde sam vam spremila moju kuticu. Ovde ja držim raznorazne te zezalice za nokte. Same lakove za nokte držim u drugoj jednoj kutiji. Kupili smo police koje treba da stavimo u tu svrhu, ali mi nemamo bušilicu i onda je to uvek zabava da mi nabavimo bušilicu, jel, pa da ja imam tu lepu policu, ali kad bude, slikaću vam da vidite. Elem, ovo je u stvari stara kutija za nakit, mislim kao stara, koju sam ja kupila pre 100 godina u Kiki, mislim da se tad tek otvorila, ali fora što unutra ima ove kao četiri pregrade, pa onda mogu lepo da rasporedim stvari. Naravno da su me kučići omeli. Dakle, vraćamo se na sadržaj kutije, da vam kažem šta unutra imam, a šta stvarno koristim. Prva stvar, aceton, ovo je onaj običan iz apoteke, nikako ga ne preporučujem, zato što užasno isušuje zanoktice, budu onako kao, znate, ono skinete laka, ostanu potpuno bele zanoktice, katastrofa. I dalje mislim da je najbolji onaj zeleni iz Lili, onaj baš njihov kao brand, zato što je ipak uljeni, pa malo, jel, ne sasuši toliko. E sad, u ovoj prvoj pregradici, pored acetona, mi stoje ove raznorazne zezalice za nokte. Ja ne umem da skraćujem nokte makezicama, nema šanse, prosto, odnosno levom, desnom, ne može da se desi. Tako da to radim grickalicom kada treba. Ovo je neka prastara grickalica na kojoj piše London, koju sam dobila od frizera kod kog sam išla pre, ne znam, pa sigurno 10 godina, možda i više. Zvuči kao glup poklon, a u stvari je super fora, zato što evo jedan danas, jel, to čuvam. Onda druga stvar, ovo ne znam stvarno, mislim da je Sephorino, ali ne mogu da garantujem. Ovo je onaj deo za skidanje zanoktice, ovo je onaj za pogurivanje, jel, silikonski. I ja samo tu stranu povremeno koristim, ovo nikada. Probala sam nekoliko puta, ne sviđa mi se šta se dogodi, ne sviđa mi se prosto nit, padam u nesvest na to kako moje nokte izgledaju u tom trenutku. Bojim se da ću se povrediti, prosto ne radim to. Mislim da ovo i dobro hidriranje zanoktica sasvim lepo rade posao. E, onda je ovo Sephorina, ona staklena turpija, ona nepotrošiva, jel? To imam isto godinama i stvarno je nepotrošiva, definitivno. A ovo je neka, ona, to sam kupila nekoj onoj prodavnici, ono da ima sve za depilaciju, depil nešto, verovatno znate, nešto je koštala cimo 100 dinara, i to je ona za veštačke nokte, odnosno za gel i slično, je jako oštra, međutim, odnosno gruba, ali ova druga strana meni super odgovara. Ni na što više ne liči, ali radi, tako da mi je potpuno glupo da je bacam da kupujem novu. I makazice za nokte, isto nemam pojma, ne vidim joj ništa što ovde piše. Nešto piše. Nešto čini mi, rekla bih, na nemačkom, ona klasična sa zaobljenim, odnosno malo savijenim vrhom i sa špicom. To je to, dakle, rekla sam vam, dužina mojih noktiju, ovo je maksimalno, ukoliko hoću da ih skratim, ova grickalica, pa turpija, ukoliko samo, jel, treba da ih malo fazoniram između dva lakiranja, onda samo turpija. E sad, u sledećoj ovoj pregradici mi se nalaze ove, to ste videli za novu godinu, je bio onaj Sephora set sa ovim zezalicama za dekoraciju. I to mi je super slatko da se igram ponekad, da crtam.
Onda imamo ovaj sunđerčić, ovo ste vidjeli, pokušavala sam, odnosno pravila sam da zovite ombre sa onim dva sa ona dva zoja Pixie Dust laka. I ovdje su ove nalepnice, poispada mi se. Ovdje su nalepnice, one za nokte, koji dalje nisam ukapirala kako se koriste, a ovo su one trakice koje mogu da se zalepe dekorativno, a mogu da služe kao smernice. Nije mi vrući. Uopšte mi nije vrući. E sad, u sljedećem ovom se nalaze tuferi, čisto da bi popunili prostor, jel, nije, mislim, logičnije je bilo stoje u ovom prvom delu, ali u stvari ceo ovaj deo je pun ovih, kako se zovu, folije za nokte, to je ono isto od Kineza, pa sam jel gurnula ovdje tufe da to drže, da se ne vozi, i dalje nisam nešto srećna kako to izgleda kad se nanese na nokte, jer bih voljela to može lepo, onako da ostane celo da bude od toga, ali ne može, tako da... E, i u ovom četvrtom, tu je sad svašta nešto, ovo su oni stikeri Beauty UK, ove još nisam probala, tako da ne mogu njima ništa da vam kažem. Tu je Sesheri Store, to su one kapi koje se sipaju u bilo koji lak koji vam se zgusnuo, koje više ne možete da koristite, sipate par kapi, promućkate i ako, mislim, ako je dovoljno, dovoljno, ako ne, dodajete još kapi, nemojte da preterujete da ne biste previše razvodnili jer onda nema nazad. Super stvarčica, za par sto dinara prosto ja uvijek imam neki lak koji se zgusne i kom treba pomoć. I u ovoj pregradi četvrtoj se nalaze ove, opet prve pomoći, jel? Tu je ovaj Evelyn 8-1 koji sam kupila i posle 3 dana saznala sam u drugom stanju i odlučila da ga ne koristim, tako da on tako stoji. Ovo je isto Deborin neki kalcijum ojačivač za nokte, to ne znam. Probala sam, vidite koliko sam probala, 2-3 puta, nisam primetila da me bilo šta ojačava. Babor je imao ranije lak za nokte, taj kao bazni sa kalcijumom koji je bio fantazija i ja sam u stvari ovaj kupila jer je onaj povučen kao da probam, međutim jok. I onaj Aleksandro, oni su imali jako, jako dobre te bazne lakove sa kalcijumom. A trenutno koristim ovaj Zoin Get Even, to sam vam već rekla, i on je razlog zašto su mi, mislim, otkud znam, njemu je posao taj, a meni su stvarno nokti baš onako lepo ravni, iako su negde popucali, u smislu vrhovi su, jel, se izlistali. Dakle, on je pre svega to, izjednačavanje površine. Ukoliko imate one kao grudvice, one, kako bih to nazvala, koležeće policajice onim u noktima i takve stvari, ili ovako ispucale vrhove, onda je ovo dobra stvar, jer kažem, posao mu je da popuni. Nažalost nije uspjela da mi spasi nokte od žućenja, a o tome ću vam pričati u narednom videu, ali kažem, kao baza, vrlo ok, ako ne očekujete, ne znam kakvo čudo. Ovo su Depend 3 stvarčice, ovo je ono za čišćenje i ovo su bazni i top, još se ovo sve ulepilo od Lucky Lenine, sjajno, bazni i top coat za onaj gel kod kuće, jel? Što radite, lampa mi je tamo negdje spakovana i ovim se sada ne bavim, tako da stoji. I tu je Sesheri, naravno, opet sam ga kupila, crkla bi, ne mogu, ne ide nikako. Eto, dakle, ne znam da li sam vam išta ovdje pokazala što možda niste koristili do sada, da će možda da vam pomogne nešto da promenite u svojoj rutini, ali dakle, zaista samo redovno mazanje, redovan peeling kako cijelog tela, tako i ruku, i kod lakiranja nokti, ono što je meni najvažnije jeste da izdvojim dovoljno vremena, da imam dobro svetlo, i zaista ovaj Sesheri Top Coat mi spašava. Ovo što ja trenutno imam je 3 sloja plus Sesheri, ja sam to sve završila za možda pa ni 10 minuta. I još sam posle toga, ajde, pola sata gledala seriju za svaki slučaj da bi se nešto... Ne, nema pomoći, žao mi. Tako da, eto, mislim da je pre svega vrijeme i prosto vežba, ako vam se dešava da kačite za noktice i slično. Šljokica je okačila super video. Mnogo sam se smijela pošto ga je podelila na Facebooku uz komentar. Evo da više ne kačite nalakirane zanoktice na Instagram, tako da, eto, ostavit ću vam dole taj video da vidite kako ona to sređuje ukoliko je se desi da vam nešto pobegne sa strane. I eto, to je to za danas, spremam vam i video sa svojim najboljim i onim drugim lakovima. Ukapirala sam da neke lakove čuvam samo zato što su lepi, a ne radi mi posao, kao što neke čuvam zato što su sjajni i odlično mi rade posao, pa ih koristim slabije. Tako da, eto, snimit ću vam video o tome koje lakove zaista volim, odnosno mislim da su jako dobri, i one druge. Vidimo se, ćao!